si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala da si patila kad sam tebi dolazio mrtav u mora? Da li si mi verovala kad sam bio sam, kad sam bio sam? Havana je moja sudbina, ona me je se mi uzela. Havana je moja istina, ženo jedina. Havana je moja sudbina, ona me je se mi uzela. Havana je moja istina, ženo jedina. Idemo! Lutao sam godinama, sreću tražio. Lutao sam godinama, dok sam shvatio da na ovom belom svetu nema milosti. Da bez tebe, dušo moja, nema radosti, nema radosti. Havana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Havana je moja istina, ženo jedina. Havana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Havana je moja istina, ženo jedina. Naša jedna predstavnica je bila za parlament tamo da uđe, no i mi smo bili ovaj pevača, dosta je bilo, bio Gianni, Jay, ja, doktor Igi, Ivan, smo nastupili tamo, tako da sam ja ostao uskraćen ovaj polovinom honorara koji, eto, više ljudi ne javljaju, tako da mi je to malo neprijatno. Srbija ima malo takvih prijatelja kao što je bio car Nikola i drugi. Znači, ako neko nije upućen, on nas je izuzetno puno pomogao u Prvom svjetskom ratu, a naročito pri povlačenju naše srpske vojske na albansku granicu, odnosno kad su oklevali pri našoj evakuaciji, jeli, naši saveznici, onda je on maltene dao ultimatum da će sklopiti mir sa Nemačkom separatni ukoliko se ne pomogne srpskoj vojsci koja je bila jako iznemogla tada. Pa koliko vas ima zaposlenih? Pa kako to? Pa da li ima viška? Znate, u Narodnom pozorištu nema viška. Ima viška samo neradnika. Jer nije ista ljubav u 22 godine i u 52 godine. To podrazumeva da nekad volite i mane svog partnera, kakve god da su, ali jednostavno i te mane vremenom zavolite. Tako da... Mogu li te mane da postanu pozitivne u stvari? Pa mogu, da. Ako su bezopasne, naravno, ako nisu neke mnogo opasne. Tako da, tolerancija, razumevanje i želja da se pomogne i kad nađu neki crni minuti i crni dani, lako je, što kaže naš narod, u dobru je lako dobar biti, kad dođu teški momenti, onda biti jedno uz drugo. To je neki recept i naravno ljubav koja se menja. Ja bih sad ovako možda malo duhovita bila pa dodala još, treba imati dosta živaca, znači i dosta nerova i jedno i drugo, što kaže postoje i lepih strana, a postoje i trenutaka kad ti pukne nešto, ali sve to treba prevazići, znači, a na prvo mesto bi stavila, znači, ljubav, znači ako se dvoje vole, onda se sve drugo je po strani i može da se reši. Ako nekom tražite u Nemačkoj pare, on se začudi, tražite mu na zajam. To ima samo balkanske zemlje, Rumunija, ovaj naš ovaj kraj, sve ove zemlje to daju pare na zajam. Znači, ovaj, tako ako hoće nekom da daš pare, daj onoliko koliko možeš da oprostiš. Govorimo o velikoj ljubavi sa Rusima, ali na delima tu baš mnogo ne pokazujemo, jer to recimo nemamo taj naš kulturni centar u Moskvi. Zato što smatramo da to Narodno pozorište nije
Znači, ponavljam, nije samo za Beograd i nije samo za neke povlašćene kategorije, daleko od toga. Narodno pozorište je narodno pozorište svih, da uzem tu onu vlasku, građana Srbije. U kafanu se uvek ide i kad je uspešno i kad je neuspešno, jer pogotovo kod nas Srba, kafana je neko sveto mesto. Naravno, ako se shvati na pravi način. I ja moram da se pohvalim da sledeće godine mi slavimo srebrnu svadbu. Jao, to je zaslužila hvala. Besmerno. Ne kuni me, milo majko, san je svemu kriv. Mladost bujna, lako varna i osjećaj živ. Evo ti srce na dlanu, uzmi ga, ne bude tvoje. Evo ti duša i telo, evo ti sve što je moje. Otkud ideš, Alice, Alice, ide. Pokaži mi surod ruma, ne znam gde je ruma odavde. Pokaži mi surod ruma, ne znam gde je ruma odavde. Ovo je neplanirano, odmah, ista intonacija. Ovo je definitivno neplanirano. Aplauz za to. Otkud ideš, Nikola, Nikola? Najlepše devojke garave, ljubio sam kruše donke najlepše.